Ia. Imam ja teleport ako, ako vi uleći. Ajde, ajde, ja mogu upe. Čekaj, nema još nije ulci za čest. Možda neko ward neće da stavi. Jeste. Jeste, nema sad. Aj, ward, aj, ward. Nema. Šta, nema niko ward. Uopšte na rača. Uopšte, no je. Jaj, baron uradio. Znaš ti koji damage sam ja uradio? Ja sam igao. Ja sam ovo snimio.